Zdravo, moje ime je Zofije i dobrodošli u novi Beauty Bank Theory video. I dobrodošli u potpuno random favorite. Ja ispred sebe imam 10 stvari, 10 sitnica ako tako želite, koje su mi ulepšale prethodnu godinu. Ovdje nema kozmetike, ovdje su potpuno random stvari, tehnika, hrana, hobi, apsolutno sve. Tako da se nadam da ćete u ovom videu uživati. Ja ću vam naravno reći po koju reč o svakom od mojih favorita. Linkovi ukoliko nešto postoji ostavit ću vam dole u opisu ovog videa. A ja se nadam da ćete u videu uživati. Prvi proizvod bez koga bukvalno ne mogu da zamislim ništa, jer je svaki dan sa mnom, jeste Xiaomi Mi Band 5. Čini mi se da sada je izašao 6-ica, ovo je 5-ica i ja sam rešila da ne kupim 6. To sam dobila zapravo savjet od jednog učenika koji od prvog Mi Banda koristi, rekao mi je kupuje svaki drugi, jer se, jel te, primeti razlika u dizajnu i u performansima na svakom drugom. On ovako izgleda na ruci, videli ste ga u bukvalno svakom videu, jer ja ga ne skidam, ja ne znam da funkcionišem bez njega, čak smo otišli letos na neku proslavu, ja sam, jel te, bila lepo obučena, imala sam narukvicu i nakit, a ne ovaj sat, i celo večer sam pipkala svoj zglob da vidim koliko je sat, i toliko sam se navikla na njega, i naravno da on nije samo sat, on vam meri kvalitet spavanja, sna, meri vam korake, meri vam puls, meri vam treninge, šta god poželite, zaista ja sam prezadovoljna njim, ne znam kako da funkcionišem bez njega, sve je povezano s aplikacijom, aplikacija je stvarno odlična, možete da, ne znam, odredite ono kad vam je ciklus i da vidite koliko ste spavali, kad vam najviše prije da legnete, da ustanete, koliko ste koraka prešli, koliko ste kalorija potrošili, koliko ste goriva uštedili time što ste šetali, što mislim da je skroz cool, tako da zaista ima mnogo, mnogo opcija i meni je bio fenomenalan, obožavam ga i kao što rekao, nonstop ga nosim. Kad se ugasi, pošto trajamo baterije tipa 2 nedelje bukvalno i onda zaboravim da ga napunim i on mi je kao svička nešto kad je na 5%, međutim tih 5% može da potraje još 2 dana, zavisi koliko ste aktivni, i onda zaboravim na primjer da ga stavim na punjač i onda ga nosim praznog jer mi je samo čudno da kao treba da ga skinem i da ga napunim. Tako da zaista od mene ogromne preporuke, cijene isto fenomenalna, kao što rekao, moj je model 5-ica, sad imate i 6-icu ukoliko želite. Moj je dobijen, odnosno dečko kada je kupio telefon Xiaomi dobio je ovo na poklon, ali inače možete da kupite u Xiaomi ovoj prodavnici, verujem da imaju i ostale prodavnice tehnike, nisam sigurna, ali oni svakako imaju sajt i možete da kupite direktno od njih. Sljedeći favorit jeste Kindle. Ovo je knjiga koju planiram da čitam potud njene korice. Ja sam inače ovo dobila za rođendan u oktobru, tako da daleko toga da sam koristila tokom cijele godine, ali evo iz ovih nekoliko mjeseci mogu da kažem da je najbolja stvar ikada. Pogotovo ukoliko volite da čitate kao ja, pogotovo ukoliko čitate na engleskom, ukoliko nemate problem da čitate na engleskom, od mene sve preporuke. Ja sam vam inače snimila video o Kindlu, samo o njemu, međutim čini mi se da sam se previše raspričala, moram da sednem da vidim da li to može da se edituje, ako ne da ga snimim ponovo, ali u svakom slučaju vidjet ćete cijel video posvećen njemu vrlo uskoro, zaista fantastična stvarčica, potrebna vam je u životu ukoliko volite da čitate knjige, i ja sam mislila da ću imati problem sa knjigama e-formata jer mi nikada nisu prijele na telefonu ili na kompjuteru, međutim apsolutno nemam nikakav problem, jednostavno moj ekran takav, možete da vidite sad ovde sve, mislim naravno da ima emocije od mog prozora, ali čak i kada se upali, evo sad ću da vam pokažem kako izgleda ovde, zaista jako bistro, možete naravno da povećate font, možete da promenite osvjetljenje, svašta nešto možete da uradite, u svakom slučaju fantastičan, fantastičan proizvod i velika preporuka za njega. Hobi koji mi je oduzeo nekoliko mjeseci jeste slaganje slagalica. Mi smo prvu dobili za dečku rođendan u julu i nakon toga smo kupili ili dobili još 4 komada. Nemam ovdje, jel te, da ih pokažem s obzirom da su sve uramljeni na zidovima, ali snimit ćemo da vidite kako izgledaju. Ja sam oduševljena, toliko me je smirivalo, toliko me je opuštalo, toliko predivno izgledaju. Mi inače, od kad živimo zajedno što je duže od 3 godine, pokušavamo da pronađemo slike za stan i uopšte nismo mogli da se dogovorimo, ili se meni ne sviđa, ili se njemu ne sviđa, ili se nikome ne sviđa, ili nam se svidi nešto što ono košta ne znam koliko hiljada eura i tako dalje, tako da nam je ovo super popunilo. Pritom ukoliko u nekom trenutku pronađemo sliku koju nam se sviđa, neće mi biti žao da ih skinem sa zida i da ih sklonim negde, zaista su predivne, pritom uopšte se ne primećuje da su slagalice dok ne priđete ili dok ako nema neke baš onako specifične boje, fantastično izgledaju, ima ih u Vulkanu, ima ih na sajtu Odo igračke, koliko ja
ja znam. Ostavit ću vam linkove dole, zaista ogromna preporuka za slagalice, bilo da kupite sebi ili nekome na poklon. Kejina polica za knjige. Ne mogu da vam opišem koliko sam ja srećna zbog nje. Inače, to je polica koju sam ja želela čim sam se uselila u stan. Ideja je bila da je kupim. Međutim, sve smo nekako, sve su nam bile vrištiće boje. Ona je bordo. Ja nisam nešto bila sigurna kako će se to uklopiti sa ostatkom stana. I onda, kada smo shvatili da jednostavno više knjige ne mogu da stoje po podu, pored televizora i ostalo, i da nam je definitivno potrebna polica za knjige, ja sam poslala ovu policu za knjige dečku misleći da će onda, kaže, ne dolazi u obzir. Znači, samo ono crno, sivo, belo i tu se sve završava. Međutim, poslala sam mu nekoliko polica i on mi šalje ovo i kao, e, ovo je najlepša. Ja kao, oh my god, volim te. Tako da smo kupili na kraju bordo policu koja se toliko divno uklopila i tako pravi lep kontrast zapravo sa svim tim mojim vrištećim bojama, da mi uopšte nije žao što smo je kupili. Mnogo knjiga može da stane unutra. Sviđa mi se što ima staklo, što su knjige zaštićene na taj način. Uostalom, možete da stavite onda neke ukrasi da se stvarno mnogo lepo vidi. Ono što mi se ne sviđa jeste da u ovoj konkretno boji bordo ne postoje dodatne police da kupite, što na primjer je slučaj da možete da kupite za bele, čini mi se, ne znam da li ima još neku drugu boju. Možda bi mi odgovaralo da imam još jednu policu, da malo drugačije mogu da slažem knjige, ali zaista ne smeta. U svakom slučaju sam prezadovoljna kvalitetom, prezadovoljna sam vratima, prezadovoljna sam staklom, zaista fantastičan kvalitet i ogromne preporuke ukoliko ste u potrazi za policom za knjige. A kada smo kod IKEA, tu je IKEA i na fotelja, opet ne mogu da vam pokažem ovdje ispred sebe, ali još jedan proizvod koji sam ja željela od kada sam se uselila ovde i zapravo mislili smo da će ružno da izgleda ukoliko, pošto je viša od Simsa prozora, međutim, predivno se uklopila, ja toliko ne izlazim iz nje, da mi je dečko jednu trunku rekao, molim te ustane odatle, oslikat će ti se zadnica u toj fotelji, znači, samo će tebi ono da se prilagodi. Ja ne ustajem iz nje, tabure je pun pogodak za čitanje, savršena za dremku, savršena za odmaranje, opuštanje je savršena, toliko je udobna, toliko je nekako obgrljiva s celo, znači, ne znam kako da vam opišem, presrećna sam. Imaju razne boje, mislim da više nemaju žutu i crvenu koje su imali, ja sam htjela da kupim crvenu. Međutim, super je na kraju ispala ova siva jer je boja maltene identična ugonoj garnituri, što uopšte nije i ona iz IKEA da bi to trebalo da se slaže. U svakom slučaju fantastično se uklopila, kogod da dođe, to je trkanje ko će da sedi u njoj, bukvalno. Čak su drugi drugarice se jedan put malo pobili na vratima, ko će prvi da uleti u stan da bi seo u fotelju. Tako da zaista ogromna preporuka, fantastična je, preudobna je i vredi svakog dinara. E sada, možda ste zapravo videli sliku na početku videa, ali ljudi moji, ovaj masažer za vrat je najbolja stvar na svetu. Meni je ovo poklonila doktorka Vesna, inače imate da kupite svuda u prodavnicama tehnike, da kupujem, prodajem, na AliExpressu, gde god želite. Ovo je, ukoliko kao ja, držite stalno podignute ramena, ukoliko vam sav stres ostaje u vratu, kao kod mene, ukoliko vas bole leđa, ukoliko hoćete masirate stomak, ruke, noge, šta god, ovo je bukvalno najbolja stvar na svetu. Ovako uključite, možete da vidite kako se ovo vrati. Znači, predivno je, predivno je. Također, još jedna stvar u našoj kući oko kojih se ljudi utrkuju ko će da koristi. Čak smo kupili drugarice za rođendan. Možete da menjate smer, izvinjavam se, možete da menjate smer kako će ovo da se okreće, možete da uključite kao temperaturu, da malo greje, ne znam da li se on gasi nakon vremena, beše, ne, nemam pojma, u svakom slučaju ako se ugasi ja ga uključim ponovo, ne mogu da vam opišem koliko je ovo dobro, samo treba da prosto ukapirate kako da ga koristite, zato što, čekajte da vam pokažem ovako, znači on ima dve glave koje se vrte, i one vas zapravo masiraju i ima različite kugle različitih dimenzije. Samo treba da ukapirate kako da koristite, jer ja kad sam počela da koristim, ja sam bila po fazonu, meni ovo nije dovoljno, kao šta je ovo, ovo nije dovoljno jako. Međutim, jeste, stvarno jeste, samo eto da se naviknete na određeni pritisak. Evo da vidite i unutra kako izgleda, znači ima ove dve velike kugle, ima i ove male kuglice i divno je, predivno, znači, spašava, ne mogu da vam opišem koliko je dobro i opet, kao što rekao, cijelo tijelo možete da masirate s ovim, naravno, samo se namestite lepo i možete da kupite gde god, ja koliko znam da je najjeftinije na kupujem prodajem, ali slobodno me ispravite ukoliko grešim, nemam iskustva, ne znam gde je ovo kupljeno, ali mislim, ne mogu da vam kažem, prosto preporučujem ovo ili onaj, evo da vidite kako izgleda, ima ovo naranđasto unutra, ogromna preporuka.
Tu je još jedan Xiaomi proizvod, odnosno Xiaomi bežne slušalice. One ovako izgledaju u samom kejsu, minijaturne su. Stvarno odlično naležu, dosta blokiraju zvuk. Ja mislim da je to zato što ovako idu na gore i onda, ja sad ne znam da sam počela da se dere, možda izvinjavam se, ali zaista dosta blokiraju zvuk. Zvuk im je odličan, dugo im traje baterija, meni su odlične za audio knjige posebno, jer ja nisam baš osoba koja nešto sluša muziku preterano, ali kada gledam nešto na YouTube-u, na Netflixu ili tako negde, zaista su odlične, minijaturne su, pune se uz pomoć najobičnijeg punjača za telefon, tako da velika preporuka za njih. Inače i dečko isto ima Xiaomi-eve, samo neke bele koje idu ovako na dole, i jedno i drugo smo prezadovoljni, tako da znate da što se tiče kvaliteta su odlične, a cijene im je takođe super. E sad imamo potpuno random, ali znači da nema gdje dalje koliko random, tri stvari koje sve tri imamo ovdje da vam pokažem. Prvo jeste ovo DM sirće za čišćenje kuće. Ja sam ovo prvu flašu dobila u nekom PR paketu prošle godine. Ja ne znam koliko smo mi flaše nakon toga kupili, meni je više glupo da to čuvam i pokazujem vam u potrošenim proizvodima. Fantastična stvar, kada kupite ovako u bočici sa pumpicom, onda je razblaženo, a možete da kupite i litarsko koje se razblažuje i to nešto mnogo dugo traje. Znači ja mislim da tipa dva čepa ili jedan čep ide na ovu flašu. Ne znam sad tačno stvarno kako se razblažuje, pošto ovo je već razblaženo. U svakom slučaju ja kupujem te litarske kako bih prosto iskoristila ovu istu bočicu koju već imam. Meni je odlično za prašinu, za stakla, za prozore, za apsolutno sve. Znači nemam nikakvu zamerku. Pored toga mi se sviđa i što je prirodno, tako da za slučaj da pufka nešto odradi, čula da sam mi se obratila, mislim neće ništa da je naškodi, pritom ona nije nešto pas koje prilazi prozorima, stolu ili tako nešto, ali opet za svaki slučaj jeste da smrdi, mislim smrdi na sirći, ja sirći generalno volim, tako da mi ne smeta, ali odličan proizvod za čišćenje, pritom ta litarska flaša košta 100 dinara, a opet kao što rekao, razblažuje se, tako da će vam potrajati, ne mogu da vam opišem koliko i mnogo proizvoda menja, prosto mi je potreban jedan za većinu stvari, sve možda podove i ne znam, kupatilo. U svakom slučaju, fantastičan proizvod, ogromna preporuka i jedini koji sam kupovala i dokupljivala tokom prethodne godine. Možda ste ispratili u nekom od prethodnih videa da imam insulinsku rezistenciju, saznala sam to prethodne godine, i to znači da više ne konzumiram šećer i belo brašno, odnosno belo brašno sam smanjila, nisam ga skoro izbacila, ali šećer zaista gram jedan, nisam pojela šećera, niti meda. Ono što, kada mi je potrebno nešto slatko, konzumiram, to su raznorazne slatkiše bez šećera i verujte mi da ih imam mnogo više nego što možete da zamislite. Ono što je mene raspametilo, i ne samo mene, nego sve kojima sam dala da probam, jesu ovi krem Bueno. Ovo je, neko mi je rekao da ovo neki ovde kragujevački privatnik koji proizvodi, možete vidjeti logo, možda mi je sajt ili nema i nemam pojma, ako nađem neku informaciju ostavit ću. Ljudi moji, ovo je Ferrero bez šećera, bukvalno, znači ovo je, ja sam ovo davala ljudima da probaju i niko mi nije poverovao da ovo nema šećer u sebi. Bukvalno za novu godinu je komšinica spremila tortu sa Nutellom čokoladnu i onda sam ja izvadila ovo i kao ko hoće da proba, kogod da se javio, nije mogao da veruje da ovde nema šećera. Što se tiče sastava, ovdje imate zaslađivač maltitol, biljna ulja, palmino kokosovo suncokretovo, pasta lešnika, pšenično brašno, obrano mleko u prahu, kakao buter, zaslađivač eritritol, kakao prah sa redukovanim sadržajem masti 10-12%, pečeni lešnik, biljno vlakno inulin, oligofruktoza, sojin lecitin, steviol glikozid, arome, natrium, hidrogen karbonat. To je to. Naravno da ovo nije savršenog sastava i naravno da ukoliko imate insulinsku rezistenciju nećete pojesti cijelu kutiju koju ima 8 komada, by the way. Inače su zapakovani po dva, tako da je skroz ok da imate u tašni, mislim, bar ja, zato što mi se desi situacija gde mi stvarno padne šećer. Mislim, ja inače imam visok insulin, a nizak šećer, tako da mi se desi da mi je jednostavno potrebno nešto. Mene, ja sam oduševljena, ne mogu da vam opišem koliko je ovo dobro, nadam se da ga ima i negde izvan Kragujevca, u svakom slučaju. Ukoliko znate gde ovo još može da se kupi, sem Trnove Promet, vi onda pišite u komentarima kako bi drugi ljudi znali. I za kraj, još jedno otkriće, i kada sam ovo podelila s vama na Instagram storiju, vi ste mi svi rekli kao, i znam, imala sam problema sa šećerom kad sam bila trudna, najbolja stvar na svetu. Ovo je bukvalno najbolja stvar na svetu. Ovo je neki Team Ink, pretpostavljam, beli krem, piše stevia dole, međutim, sadrži on maltitol,
nikako da ga zapamtim, biljno ulja, palmino ulje i suncokretovo ulje, obrano mleko, prahu, lešnik, pasta, koncentrat proteina, surutke, inulin, lecitin, soje, arome, steviol, glikozid. Glikozid. Nikad neću zapamtiti ove zaslađivače, znači evo 6 mjeseci, 5 mjeseci, koliko već imam, nikad neću zapamtiti da izgovorim. 200 grama ima, koja je cena? 340 dinara, kupljen u zdravoj hrani. Ovo je savršenstvo. Tačka. Ne mogu da vam opišem koliko je dobro, ja sam ostala bez reči, nisam mogla da verujem da ovo nema šećer. Bukvalno možete napraviti sami sebi palačinke sa ovim i da vam ne nedostaje apsolutno ništa. Preporuka kao kuća, kao što rekoh, ja sam kupila u zdravoj hrani, verujem da većina zdravih hrana ima, ako ne, ako pronađem neki sajt, ja ću vam ostaviti link dole, ogromna, ogromna preporuka i sigurno je zdravija opcija nego nešto što ono, sadrži šećer na prvo mesto, tako da opet nije idealno, naravno i nećete pojesti cijelu ovu teglicu, ja zapravo više ne kupujem, ovo je potpuno prazna. Ja više ovo ne kupujem jer se plašim da neću moći da se kontrolišem, toliko je dobro. Tako da, eto. Nadam se da ste uživali u ovome. Meni je bilo skroz zanimljivo, pogotovo zato što mislim da je ovo zaista bio jedan potpuno random odabir, ali ovo su zaista neki proizvodi koji su mi ulepšili prethodnu godinu, koji su mi mnogo značili tokom prethodne godine i najiskrenije se nadam da su vam ove preporuke značile i da ćete možda baciti pogled na neke od ovih proizvoda. Pišite mi šta su to bili vaši favoriti, da li ste isprobali neke od proizvoda o kojima sam ja pričala, bilo da su slatkiši ili tehnika, a mi se naravno vidimo vrlo uskoro sa novim videom. Toliko od mene za danas. Ćao!